Pitam, jeste tema ove emisije, jesu predsjednički izbori, mada kampanja zapravo još nije ni počela. Demokratska stranka je podržala kandidaturu Zaštitnika građana gospodina Saše Jankovića. Zbog čega? Pa, za početak moram da kažem da je Demokratska stranka doživjela jednu ozbiljnu i transformaciju i promene pre nekih više od 3 meseca, kada smo imali neposredne izbore u stranci, gde je preko 20.000 članova Demokratske stranke reklo kako treba da izgleda Demokratska stranka, gde je izabrano novo rukovodstvo, i moram da kažem da je Demokratska stranka jedina koja može sebi da priušti neposredne izbore, odnosno da da pravo svim članovima da glasaju o tome ko treba da vodi jednu stranku. Prema tome, Demokratska stranka, kako je bila hrabra i u ovom potezu, bila je hrabra od svog postanka, pa 2000. pa i danas bila hrabra da kaže ono što je morala i trebala da kaže, a to jeste da je Saša Janković najbolji kandidat za predsednika Srbije i neko ko treba da vodi Srbiju u narednom periodu. Zašto Saša Janković? Ima mnogo razloga, verovatno i vi pratite njegov rad i delo, a to je da je on stvarno svoju funkciju Zaštitnika građana shvatio ozbiljno, da se ne boji ničega. Vi znate kakvi danas pritisci postoje u Srbiji, da vi kažete nešto što se protivi vlasti. On je prvi koji je izašao da kaže nešto i o Savamali, o Etihadu, o raznim drugim stvarima koji tište ovu državu, i prosto je obaveza Demokratske stranke da podrži jednog čoveka hrabrog koji sme da se suprotstavi ovom režimu, ali ne na jedan loš način, nego sa pravne strane i argumentima. Znači, argumentovano kako Saša Janković brani građane Srbije, tako ćemo mi argumentovano da objasnimo zašto podržavamo njega svim građanima Srbije, jer će Demokratska stranka doći ne samo do svojih članova, nego do svih građana, da im objasni zašto je ovo najbolje rešenje za Srbiju. Ali da li vas, moram da vas tako pitam, nervira?